Dobar dan, dobrodošli, Sjanto Turutu, radio i televizija. Kako ste? Sve dobro? Danas sam spremio specijalno nešto da vam pokažem kako da zezate vaše komšiju. Ali prvo reklama. Pišomir. Pišomir. Oh, što sam lepo piskio. Pišomir. Lepo sam piskio zato što koristim Pišomira. Ukoliko urimarne inspekcije krenu da vas uniste, koristite Pišomira. To su bile reklame. I ovako, što se tiče ovog novog mog proizvoda, ja sam to ovako reći, ukoliko imate nekog komšiju koji vas mnogo nervira, ko to je ovaj Živko, moj komšija, lisni. Ja sam smislio način kako vi njega da ga unistite. Znači da možete Živku da kažete šta god vam pade na pamet, a ukoliko Živko hoće da vas prebije, da vas unisti, znači da vas odvoje od života, kako da bi to kažete? Ja sam našao rešenje. Evo ga, pustite muziku da on ništa ne čuje i onda možemo kažete šta god vam padne na pamet. Sad to da vidimo i na primjeru kako to ja izvodim. Živko! Sedi komšo, sedi. Vidi, spremam recepti, radimo emisiju o kuvanju. Ja ljudima dajem recepti šta će oni da kuju i spremaju za ovi praznici sad što nam prestoju, a tebe sam zvao da ti ne bude dosadno, vidim tamo se dosađuješ i to, pa rekao da slušaš malo muziku, kako sam muziku spremio, jao, pa ti sve. Vidi, samo slobodno si malo tamo kreni zbog satelita, on tako baca signali, mora da te vataju. Slušaj, da vidiš kakva muzika, a? Opa! Ha? Eto, da on ništa ne to, gledaj to, Živko? Živko? Uzivaj, uzivaj. Ukoliko vas komšija koja se mnogo nervira, ništa ne čuje, naravno, možete da mu kažete šta god vam pada na pamet. Kao što ja recimo sada Živku mogu da kažem sledeće. Vidi Živko, ti si jedan, maline uzmete crvene, onako da bude ispasirate. Vidi Živko, mogo bi malo da me podsjeća za jaja, uzmete dva komada jaja i izmutite jaja prosto da pečete, može se stavi pavlak. Živko, slobodno možda me povuče za kobasicu uzmete, kobasica mora se staviti na rastilju, vi ste koji seckate luka. Znaš šta si ti si jedan bre, djeda, ovako, gori to na temperaturi od 200 stepeni i onda to se lepo zapećete. Eto. Kakva muzika ti se sviđa? Odlično. Ali gledam, vidi, što stalno zevaš tamo napolje kad ja pričam, kad snimam. Vidim non stop zverost preko ograde, šta ima tamo? Gledaj lepo, sprema se ručak, ja ti govorim ceo ovaj recept. Došao sam sa biciklom. Dobro, pa što onda? I ja sam došao s biciklom. I šta? Pa, gledam da odnesu i moju koju i tvoju, malo pre odneli. Što ste kica? Pa što ne kaže, pa ja tebi nikad ništa loše u životu ne bi rekao. Kada se po putu krali ti bicikl. Majko, što ti pokazam, ja ti dođem posle sljedeće emisije se vidim. Ajde.
Ćao svima. Ukoliko vi se svidio ovaj video koji ste sad gledali, možete da me subscribujete ovim dugmetu ovde. Ćao.